Ovde se nalazimo iza mene u jednim delom, da kažem, do ovog šuta u Glamočkoj ulici broj 15 na Zvezdari i jednim delom u ulici Rebeke Vesti. Kao što vidite, iza mene ovde postoji zid koji je porušen od strane naroda, koji je, da kažem, počeo da niče prošle godine u avgustu mesecu, otprilike polovina avgusta. Kada je investitor, tačnije vlasnik tehničkog pregleda Motorino, kupio deo zemljišta, deo javne površine i deo zemljišta od osnovne škole, od grada Beograda i počeo da diže, kažem, zida, ne ogradu i da zagrađuje, znači, stanare obolice i Glamočke i Rebeke Vesti. Kao što vidite, ulica ovde postoji preko 50 godina i asfaltirana je ulica, zadnjih 20 godina je asfaltirana. Kako je to sve teklo, tako što su prvo krenuli da skidaju asfalt sa ovog donjeg dela ovde što vidite u ovaj oblik slovo G, prokopali temelj, nasuli beton i krenuli da od ovog dela su krenuli donjeg dela prvo da ređaju ove blokove. Blokovi su ovde bili metar i po. I nastavili su polako, znači, ka gore da ređaju blokove. Znači, ovde su ostali metar i pol, kod moje kapije je bilo nekde otprilike možda 40 cm. Znači, tu su se zaustavili. To se sve dešavalo 17. avgusta. 18. avgusta sam ja podnala tužbu, prva za ometanje državine. Doneli su privremeno rešenje, naglašavam privremeno, da se ukloni samo, da kažem, u dužini od tih nekih metar i po 2 metra ispred moje kapije zid. Ovo dole je sve ostalo. Ovde je ta putna mreža koja se vidi, evo, jako lepo ovde. Znači, evo, ovde je, da kažem, taj mali kružni tok, dole je slepa ulica i ovde izlazimo kod škole. Znači, evo ga objekat tehničkog pregleda Motorino i kao što vidite, znači, na aplikaciji Geo Srbija, ova bela linija, to je putna mreža, znači, predviđen je put da postoji ovde i da naravno, što svaka parcela mora da ima pristup na glavnu saobraćajnicu i da to ne može niko da nam ospori. Svi smo mi imali pristup na toj saobraćajnici. Kada su ovaj deo ovde zatvorili, automatski su napravili dole, znači, na tuđoj parceli i ispred tuđe garaže neki improvizovani izlaz. Mislim, kao što ćete videti i ovoj fotografiji sad i snimiti, znači, niti to može da se koristi, niti može vozilo hitne pomoći, niti vatrogasno vozilo. Ko je to uradio? Ko je napravio? Investitor. Investitor, ili kako advokat njega naziva, vlasnik tehničkog pregleda, se ne radi o investitoru. Ste li se vi žalili direktno njemu? Ste li probali sa njim, da? Ne. Mislim da je taj trenutak prevazišao sve kada smo bili zazidani. Mislim da tu apsolutno nikakvog dogovora nije moglo da bude. A pre toga? Moglo je pre toga da bude i bilo je komunikacije da prosto se to overi kod notara, da ne može da nas zazida, da mi to napravimo neki ugovor i da niko neće da ga dira i da niko neće da ga tuži, samo da ne može da ne zatvori. I onda je bilo klimanje glavom, vidjet ćemo i u jednom trenutku mi smo, znači, za jedan dan, možda i pola dana ostali zazidani. 80. godina ovaj objekat to što nije postojao ovde. Svi smo mi postojali, svi smo upisani u zemljišnim knjigama, znači samo ovaj objekat nije. Ovaj objekat je legalizovan 2017. godine. 4 puta je građevinska inspekcija izlazila na teren, 4 puta je zatvarala gradilište ovde. Prva traka je bila zbog tog zida, jer je nama bilo onemogućeno da prolazimo, raskakali smo zid, to je bila prva traka. Druga, treća traka je bila za to proširenje objekta za koji nema građevinsku dozvolu. Posle treće trake je podneta i krivična prijava od strane građevinske inspekcije i četvrtu traku su istu posle toga postavili. Uredno su nastavljeni radovi i pored prve, i pored druge, i pored treće, i pored četvrte trake. Kao što vidite, objekat je proširen mimo svih građevinskih dozvola. Trake je u premožda 10 dana vlasnik uklonio sa gradilišta. Ovde je, znači, postojao taj zid koji, naravno, nismo mogli tamo da prolazimo, nego smo morali da ga preskačemo ovuda da bi mogli da izađemo, da idemo dalje. Moja majka je, da kažem, polupokretna, ona čak nije ni mogla da preskoči to, tako da sam ja jedina koja je išla i u nabogu koja je mogla to da preskače. Zid je išao otprilike, evo, do ovih armatura. Evo, do ovde je išao zid. Otprilike ovolika je širina bila
između, ovaj, da kažem, zida i ovog objekta. Toliko je bilo ostavljeno, evo. Vidi se i dokle je zelena površina, eto, toliko. Ovde se nalazio, znači, zid od nekih, da kažem, dva reda blokova, celom dužinom mog placa, celom dužinom dvorišta. Kao što vidite, automobil je parkiran pozadi, koji nije mogao da se istera kada je tu bio zid. Sa privremenom merom su trebali da uklone i ovaj temelj i armaturu koja se nalazi ovde. Međutim, nisu to učinili, samo su uklonili blokove i ovo sve, da kažem, ostaje ovako kako jeste.